19 și așa, mă. Îmi plau ipramen. Cu șocuie. Dom'le, recine că-i. Dar eu trebuie să dașul la mai broi. Ce trăiești? Как мне коса масна спросялась на ней комнатной яйца, морешь печи. Поздравляю мы с своим косицем. Видите, ово. Значит, тут защищаем, ово защищаем. Вальда, надо ему все. Окей. Он плавит промен. Я кондечка до дойде, идем до пека репубника заесть, не знаю, почему ела. Я до кондейте мы видели негову реакцию. И на шиша, не знаю, шишала, скрой. Коса мне вообще еще реп не стане и на плавит промен. Да диваво. Reci bot. Hai. Drži kameru, jer ja moram skinuti kopuljača, moraš držati tako da ti se vidi reakcija. Sad ja ne znam da buš ti to skužil. Ja vam dala kosi za ovo, ti mi buš rekao da li kužiš to? No. To smo sprobale... To smo sprobale jer sam morala vidjeti da se bom morala blajhati ili ne. Ne moram se blajhati, ide na moju kosu. Kak ti se sviđa? Tak mi bu cijela glava, ne ovu pramenovi. Cijela glava mi bu tak. Kak ti se sviđa? Zaki ti to hoćeš? Zad zar mi je lepo, tebi nije lepo. Da reći neka, samo se sme. Reci mi iskreno. Drugačija je. Ja, on niš ne govori. To mi reći nekaj. Zamišljam cijelu plavu tako. Aha. Promjena uvijek dobro dođe. Ti se sviđa. Meni je super. A ga seraš malo. Ne, meni je super, samo... U šoku je. Ha. Tebe tvoji podržavaju oko toga. Da. Ne znam. Ne meni te zamisli cijelu tako plavu. A ti se sviđa koliko je kratko ili mi je prečudno jako? Da manje. Znaš i sotke. Svano. Rekla da zgledam odraslije. Meni da... Ma buš seksi, ajde. Zakaj? Svani, svani, ne, samo ne te zamisli cijelu plavu. Evo sad okej, ja sam ti lepa. Ovo je lepa boja plave. Ovo je lepa boja plave. Lepa ti je boja, sviđa ti se boja. Nije pre tamo, nije pre svetlo. Da, tamo je. To je onako neki navy blue. To sam štjela. Stala sam da mu se sviđa boja. Nebitno kako, znala sam da me ne bi mogla... Boja je dobra, boja mi sviđa. Znala sam da me ne bi mogla zamisliti, samo sam štala pogoditi farbu. Teba si ti zelena. Čija mu se, čija ti se. Da, samo nevim te zamisliti, jel tako plavo. Jedan si leći u kredi, legnem si štrumpom ti bojica, ono. Sad doslovno buš mogla reći da sam štrump. No, em si malen si plava. Ekipa, javljamo vam se. Kako budu šale da si plavuša. Ekipa, javljamo vam se dok idemo na kavu, dok idemo u kafić. Ja vam moram pokazati moj trenutni stalak. Da idemo u kafić na kavu, a on star bez ovdje. On star bez ovdje tetrapaka. Zato i mi spakom. Kaj ja znam? Ko rekao da ja plaćam? Ti. Ne. Dobro, nemam par. Dobro, ja plaćam. Ne, ti mi biš krasniša kupiti. Molim te. Ma ti tako zrujan! Ne znam, kod da se osjećam. Ajmo nazdravit za plavu kosu. Možeš? Znači on reagira ovak na jednom... Gle! Na jednom pravo. 2000 years later. Bok ekipa, ja vam se iskupao jer vam moću pokazati pramen jer sam skužila da... Išla sam editirat malo logma, skužila sam da se baš i ne vidi. Skratila sam kosu apsolutno skroz. To je takva plava. Dobila sam od dečka, naravno dobila sam Mengu. Kako sam rekla, svaki mjesec od njega nekada opet sam dobila Bueno. Sutra imam ekonomiju i... Sutra imam ekonomiju i moram napisati seminar za tu ekonomiju. I pita me usmeni, cijelo prvo polugodište. Ne da mi se raditi ni jedno, ni drugo. I dobijamo ispite iz vježbeničke s koje sam naravno dobila jedan. Jer nisam apsolutno niš znala. Sutra će biti fun. Ne, ti si dobar čovjek. To je to. To ne mre biti kraj. Ili mre? Niš mi više nije jasno.
Okej. Okej. Ok. Elo, ja zašla pod dekicom. Bila sam pisala si skriptu, pošto me sutra pita ekonomiju, rekla sam se nemam učila, ali onda opet bom se učila tek toliko da dobijem 2-3, samo da je pozitivno, ne da mi se ispravljati gluposti. Ovako izgleda skript, znači ovo je jedna lekcija, to je jedna cjelina, a ovaj drugi papir je druga cjelina. Mi se gledamo naravno sutra, nadamo se da nam sutra ne bude dosadno u školi i bom probala sutra snimat čak u školi, možda kaj uspijem. Vi svakako ne zaboravite lajkati, komentirati, subscribe se na moj kanal, a mi se vidimo sutra. Bok!